gdje je bio šesti ili peti? Koji je bio to septembar? Peti ili šesti? Uvijek zaboravim. Petog. Petog, znači šestog smo već bili unutra. Petog su bile oni prvi ulazci, onda su oni prešli u šesti posle 12. Da, ja sam ušla u drugoj grupi, ja sam ušla prije 12. Tipa bilo možda 11 i po, tako sjećam se. Mi u prvoj. Ja sam prva ušla u studio, prva u kuću i prva u labirint. Užas. I prva si napravila haos u Zadru. E, prva sam napravila stanje. Totalno. Znači, totalno. Trebala si reći u najavi, očekujte neočekivano. Strašno. Realno, prva sam napravila stanje. Ja se sjećam tu prvu noć. Tu bili svi kao sjedali po garniturama, ja sam bila na ovoj bordu garnituri, a tu je bio onaj sto veliki, sjećam se sve. A ti i Dejan ste bili vamo skroz, vjerojatno je bila i dalje tu siva sofa, ne sjećam se šta je bilo, nije ni bitno. Ja sjećam, možda ste bili vas 7-8 iz te prve grupe, mi druga grupa, bilo par desetak, 15 ljudi možda u kući. S ovima sam se s mojima, iz moje grupe već upoznala i ja prišla svima iz prve grupe, pa realno, šta tu smo svi zajedno, bolje da se upoznam nego kao sutra, kao ja sam ta i ta, šta odmah ću prih. Ja sjećam, ja sam prišla tebi ideja, sjećam toga. I upoznala se, rekla, ja sam Anđela, ako se ne varam da je tako bilo. I vi se isto predstavili, da sam rekla da ste mi bili presimpatični, da sam vas pratila na YouTube-u. E, sjećam se, jes. I je. Ti i Milica ste isto tako. Milica. Pa realno, naravno da sam pratila, pa ne nego kao, znam, kao za reality, kao nisam ikad vidjela na YouTube, jesam, izašla mi, naravno da jesam. Au, brate. Ovi drugi kao nisu, kao ne znaju ko, man, da, majka. Znaš za svakoga koji je nekad bio u reality, u koje otprilike. Ja se sjećam prvog razgovora Filipa i mene. Ovdje. I slušao, i ja sjedim, i on sjedi tamo, prolazim Đole, sa onom polupanom, onom prvom što se družio. Sandra Todić? Da. S njom i ne znam ko je još bio i kao došao da traži cigaru. I kaže Đole, ju Bože, ja mislio kao ova Sandra Čapić kao sjedi. Znaš, otko ti kao ba, ako sjedim i malo pričamo. Kako se sjetim toga, Bože. I onda kako ko izlazi iz kuće, tako izviruju, gledaju ovamo. Ko sjedi, znaš. Da. Pola ih je mislio da sjedi neko drugi, da nisam ja. Koliko sati ste vi pričali to? Dugo. Baš dugo. Kako ste vi uopšte? Meni taj dio nije jasan. Šta kako se smo došli da pričaju? Da, da. Šta se desilo? Nemam pojma, iskreno ti kažem. Mislim da je krenulo sve onako... Kad je on ušao u vezu sa Čapričkom... Pošto je to bilo nešto baš odmah. Da, i ja sam komentarisala... Stavi Goranu. I ja sam komentarisala da jednostavno nešto vidim da mi fali tu, da nije to to. I on se počne smijati. I ja kažem, jesam u pravu. I on kao, ma neću, ja kao ništa da komentarišim i počnem se i ja smijati. Tako je bilo. I poslije toga, ne znam šta se desilo, fazono Sandra kaže kao, kako je Dejan, kako bi svaka žena poželjela da ima takvog muža, ono. I Filip bi upušio nje, ali mi kažem to Filipu, znaš. Kaže ona, jel tako? A ja kao, ajmo sad ti ja na cigaru. Tako je bilo. I on kao mene uhvati za ruku i kao mi odemo na cigaru. Kao sprdnja, znaš. Da. I kao sprdali se tu i smijali se svi. Dejan se smijao, znaš. Svi mi se smijali. Kakva bolesna. I ništa, meni to bilo zanimljivo. Meni kao ajmo na cigaru, ja ajmo na cigaru. Sjednemo tu ovo. I jedno jutro njega uhvatim. Sa Demirom ne može onda spava. Ne mogu mi ja da spavam. Već ono ludilo, znaš, kreće ono ludilo. Da, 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 razmišljate već. Da, razmišlja ovo, već. I ja izađem, ja mu kažem što ne spavaš, kaže ne mogu da spavam. Demiro kaže idemo sa kući, ovo ono, ja kažem što mu sjedi u kući. Pa kao, ne pronalazi se kao ovdje, znaš, u fazonu nije vidio dugo svoje, imajte neke kazne, napolje što treba da rešava, bla, bla, bla. E, tako je došlo do tog razgovora tu. Da, da, da. I onda Anja Maj rekao, ne seri, znaš, rekao, gdje ćeš, ideš kući, te krenuo reality, znaš, ja rekao, a kukavice samo idu, znaš, ovo, ono. I aj, to se završi i druga noć, on opet kao u depresiji. I ja vidim, on sjedi sam tu. I ja ovaj, ja tako bilo, da on sjedi sam, pa sam ja prišla. Uglavnom, nekako smo sjeli, nemam pojma. I on meni isto, kao idemo se kući, bla, bla, bla.
ja njemu, ma daj, ostavi šta ti je, znaš, ne bi. I ajde, pričali smo mi tu, on kao, šta kao, kako on meni rekao, šta kao ako nešto želiš, a znaš da je to kao prosto nemoguće kao imati. Da, da, znaš. Da. E tako je bilo, u tom fazonu smo pričali. I ja kažem, ne postoji ništa na ovom svijetu što ne možeš imati ako dovoljno želiš. Ja mislim da je to bilo u vašem nekom klipu, te neke rečenice, ako se ja ne vrlo. E, kad krenem ovo da ponavljam, nije mi dobro. Kao neka, a meni kao neki film, neka serija, nešto, da. Nešto, da, da. I, ovaj, i on kao misliš, i ja kao nije da mislim, nego zna. Sve što želiš, to možeš da dobiješ. Samo je pitanje koliko želiš. I on kao ne bi se ja složio, vidim ja na što on puca, na što cilja. Dobre. I ništa, tu se završio taj omen kao, jel ti hladno ovo ono. I onda kao, jao, kako volim kad ima žena kao French na ovaj, rukama i nogama, to mi nekako najurednije, bla, bla, bla. I tako sam imala French kad smo tek ušli. Svi su imali French, realno. Da. I poslije toga mi, Anđela, dali smo u pubu. I krene on pričati o nekim cipelama, pa čoti. I, ovaj, i ja njemu kažem, nešto smo krenuli tako kao oko pačoti cipela, ovo ono, je, kaže on, joj, ostale su kao jedne što i nisam kupio, žalim dan danas kao za njima, znaš. I ja kažem, ovaj, pa vidiš ako da si rekao, ovaj, želio tad u tom trenutku silno da ih kupiš, ti bi rekao kupio, još ako da nisi dovoljno želio. I on kao, šta sad kad bi ja ušao u pačoti radnji i rekao da mi se sviđaju te cipele, kao da li bi ih mogao kupiti ovo? Sve je išlo u fazonu da pričamo o nama. O nama, ali onako preko ali, nekih drugih da, stvari. Da, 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 da. I ja kažem, pa ne znam, u zavisnosti kakve su cipele, kažem, brutalne su cipele. Ja. Ja kažem, ako su brutalne, onda vrate, kupiš ih i to je to. Kažem, misliš, pa rekao, nije rekao, mislim, opet i kažem, znam, trebaš da kupiš sve ono što ti se sviđa. I, ovaj, i tako smo pričali. I u tom trenutku ulazi Dejan na vrata od baba i kao mene zove da jedem. Ja kažem, ne mogu da jedem, nisam gladna. I on kao, nisi gladna, nisam rekao, gladna ne jedem, nisi ništa. I ništa, on ode. I ne znam posle šta je bilo, tako smo mi, znaš, pogledamo s ovom onoga. I onda mene naveče ovako peglanje u krevetu, razmišljanje. O šta ako ovo, šta ako ono, šta ako nije pravi izbor, šta ako je meni to sve nešto u mojoj glavi. Onako, možda uopšte nije priča o tome. Da, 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 da. I desi se, baš rođendan je bio prije toga. Ja sam bila na rođendanu, on bio sjeban, kao nešto ne znam. Sjećam se, on bio vani, čovjek nije ni ušao. I meni Sale na rođendanu kaže, vašem, tako je to krenulo. E tako je krenulo, kaže meni Lux. Joj, kaže, moram nešto. Rekao mi je Filip da si mi najljepša djevojka u kući. Rekao mi je seri. Kažem, stvarno jeste, ja mu kažem, da li on kaže, da li ona je najljepša u kući, znaš. Ništa, ja prećutim to. I bila je neka emisija i ne znam šta je ustao Filip da komentariše. I on kao, da, evo kao moram da kažem, jeste, ona mi je najljepša u ono, gori, dole. I ja onako promrmljam kroz zube, znam. A Dejan sjedio pored mene. Kaže mi, Dejan, kako ti znaš? Rekao mi Sale, rekao, nisam ti htjela govoriti, mislim šta ti prenosi sad, rekao Filip, za mene sam najljepša. Mislim da se toga čak i sjeća, ja sam još sjedila pod Aleksandre još uvijek tad, ono je tad bilo to. Dobro, kao trebala si mi reći ovo, dobro, ako nije to bilo važno, ti kažem, eto, znam i to je to. I Bože, sačuvaj poslije Martina, šalje nas u izolaciju, da. Mi ono, znaš, kao u izolaciju i tu krene se. Obredi ovo, ono, i tortura, mjesec dana. Priznaj, ti nisi hrabra, ti nisi jaka, ti ne znaš da priznaš, ti ovako ti hrabra. Da. Evo, na kraju ustane mi priznam. I evo me. Da, a on je te sedmice bio, kad je bio taj rođendan i to, on je te sedmice, bit će neki papir, bio u izolaciji sa Čapićkom, je li tako? I onda se to u petak tako završilo što je ona bila poslana, mislim, u izolaciju. Da, ona je bila poslana, ako se ne varam, on je ostao u kući. Onda ste vi tako nastavili da komunicirate. I onda je bilo ponedeljak, no vi u izolaciju i ostali. Tri mjeseca u izolaciju, skoro. Bravo, da. Ali stvarno, sad kad mi pričaš te neke baš faze muvanja, to, tako, preko toga, to ja nisam nikad čula da se neko tako muva. Stvarno nisam. Mi smo se baš muvali. To je, baš, mislim, svi oni klipovi, ono. Sve to, meni je to presimpatično kad čujem, brate.
iskreno. Nega, nema toga, nema toga. Ja to nisam vidjela nikad niko to radi, evo u zadruzi, nisam. Neće se to nikad ponoviti više. Predstava bila, ja se sjećam, čula sam za to. Da. Joj, on mene dotakne za ruku, a ja napravila haos što me hvatio za ruku. Znaš ono kad sam jednom pukla, kad sam rekla nisam kriva, ni zašto bila, sad sam po prvi put kriva. Sjećam se. E, tad je on mene, kad smo sjedili ispred rehaba kod Mikija, ovako kao, jel ti hladno, znaš? I ja tu, znaš, ukolo me ne odiraš ovo ono. I ja sam na osnovu toga, reku, gotovo sam me dotakao. Kraj, mislim, opet će biti frka, šta on tebi ima da dira ovo? Bolje da bolje kažeš. Bolje da ja kažem. I čao. I onda je Dejan iz turba. Meni Dejan kaže, jesi se zaljubila ovo ono. Jo, mogli si taj moment. Jo, ja ne mogu da... Reku, nisam, kaže, on ti lažeš ovako, onako. Reku, ako ti kažem da nisam, nisam, a ako budem, ja ću to reći, a ja to ne mogu da sakrim. Kaže on, evo, i ako bude, tako ja bi te zamolio da samo se ne ljubiš, barem preda mnom i da nemaš kao intimno. Ajo. A gotovo, pa ne mogu, ja me ne zahvatalo bilo, razumiješ. I da, potom ja sam sve vrijeme, da ja ne govorila, ja ne mogu da se poljubim s tobom, ni ništa. Znaš ono kad više... Ne možeš, nemaš osjećanja. Dobiješ odbojnost. Da. I onda se desi zadatak sa lisicama. I tu gotovo, kraj. E tu smo kraj. E tu je bio definitivno kraj. Bože, kao da slušam neku, ne, baš seriju, baš nevjerovatno. Pritom zamislite, ajde, kao mi u kući nismo, vidjeli smo mi, ali ne mogu ni da vide, ne možemo mi da vidimo šta je u izolaciji, nekad nam puste. Ali realno, ljudi koji gledaju nas, najbolje vide sva dešavanja koja su se dešavala. Ma, mi smo tamo cirkuli. Zamisli kako je to izgledalo. Mislim koliko smo se mi smijeli u izolaciji. Mogu misliti. To je show bio. Pa se posvađamo, nismo bili treći dan u izolaciji. Posvađamo se nešto, ne znamo oko čega. I on meni kaže, a Bože. Ja rekao, ma kome ćeš ti to? I uzmem, pobacam se šolje, oni što su bile ispred. I Miki, jeste vi normalni, pa svađate se kao da ste u vezi, šta je s vama, ovako, onako, znaš. Tu smo se posvađali prvi put. I drugi put je bila svađa u hotelu, tako ona svađa. Da. Onda, ja osjećam se onoga. Kad je pobacao se šolje. Da, on meni rekao, spremala se ova Eurovizija, ova... Za Drugovizija. Za Drugovizija. I on meni kaže, nemoj da bi nešto kratko obukla slučaj. Ali kroz zube mi promrlja. Pritom nismo u odnosu, znaš. Da. Ja kažem, kako misliš kratko? Kao nemoj da bi neki šorts, kao na pola dupeta, joj. Ona rekao, neću. S kim sam ja tada uopšte nastupala? A je li to bila prva za Drugovizije? Prva za Drugovizije. Dino i... Dino, ja i Ante. E, bravo. Tad su ono bili izvlačenje, ne, nego produkcija namitila, ne znam što je bilo. Uglavnom... Izvlačili mi pa priče. Da. Da, ja bila Teodora kao pjevala kućka. Da. Što znači, to je nastup bio vrh. Predobro. Da, tad smo pobjedili. Da, predobro je bilo. I Dino pokido totalno. Ante, baš mu je ležalo ono da. Sve. I ti si sredila, sve je bilo top. Bože, kad se sjetim. Kao da je bilo prije 100 godina. Da. A tako je blizu. Pa i nije baš toliko, realno, pogledaj koliko je prošlo. Eto, da računaš tih mjesec dana, eto, pa da, da. Možda malo manje od pola godine, ali... Jel imaš osjećaj da smo mi toliko vremenski odličani? Ne. Ne, ja isto. Sad kad pogledam pola godine, bože, koliko je to puno zapravo. Puno. A jeste kad skontaš koliko smo ovdje, puno je. A onda opet kad skontaš da je 7 mjeseci, malo je. A opet u tih 7 mjeseci šta se sve izdešavalo, previše. Previše. Koliko samo kod Ogljena smo bili 3 puta, jebote živote. Ta magazin in, opremljiv. Da li sad da ti neko kaže, da ti neko rekao u septembru, ne, u avgustu, da će ti se desiti Filip i takva ljubav i da ćeš, znači, potpuno iz korijena da promijeni život, da li bi pristala da uđeš u zadrugu? Ne. Ne. Da bi se, da mi neko kaže desit će ti se ljubav, onakva ljubav kao s početka, ovo sad što sam ti pričala, pristala bi.
ali da mi neko kaže desit će ti se ljubav, pa će ti se desiti ti razni brodolom i to ostavljat će te, prevarit će te jednom pa drugi put ne. Ali na ono što je bilo onda, a na to ono što je bilo, da, ja i sad kad se sjetim, meni to smiješa. Da, totalno promjeniš facu, pa, totalno kako se... Kako neću, na primjer, to je meni bilo, i ono kad idemo, kaže, kad padne snijeg, kada sad gleda, kad padne snijeg, svi kaže kući, a ti i ja se, kaže, zavučemo neki čašak i grlimo se. E, boli ja sluza. Ja, Bože. To je ono što si ti bila rekla, ko ne bi pao na takve riječi, sjećam se kad si pričala. To je da ne povjeruš da ti neko to priča. To je malo što je o meni sve pričao. Malo. A onda kad bi pitao ono, za bebu i što ti bi... Sjećam se i toga što ste pričala. Kao, da bi ti mene, a to je o mene prvi pitao. Da bi ti mene rodila sina. Ja ga onako ugledam, što pitaš, što ti rekao normalno. Jer ja bi mi rodila, kaže, sina. Da li je rekao junaka ili ne mogu da se sjetim. Da kao, onako liči na mene, kaže, ima plave oči tu. Roku da. Jao, Bože. Jao, majko moja. Kad se sjetim. O, Sandi, legendo. Šta je sa Sandijem jutro? Misli na Mimu. Uživamo. Pa uboj. Kad je ove cokule priuspio da oboje? Pravi onaj iz onih serija, znaš ono? Samo mu fali onaj od Ante, šešir, tamo što smo ga pomenuli, onaj kafeni šešir. Da. Jel to i ti u brodolomima nekim razmišljaš o Mimi? Jel si u ljubavi? Samo onaj koji u ljubavi ne spava, znaš? Ne, nije se, vidio sam suncem, sve kvalim, šta ću. Pa, real.